Godinu i pol se isto nisi borio. Pa da, to je prošlo godine 4. mjesec. Tak negdje, da. Čuli smo se u međuvremenu i ono, uvijek mi je dobro se s tom čuti, uvijek izmijenjamo neke bolesne ideje. Ti briješ svoju briju, rekao si da si nešto eksperimentirao, išao ovdje, ondje, pokušavao nešto. Da. Šta si radio godinu pol dana i zašto si se baš sad odlučio vratiti? Točno sad. Da. Pa sve ja to spontano radim, ono, nije sad, baš sad sam htio. To je sad tako desilo, ali trenirao sam, neke sam s ramenom imao, vraćao sam se ja odmah poslije Marka u klub i to, onda sam se slijedio na sparingu neke rame. I onda sam, ono, nisam mogu hrvati ništa, onda je rekao, kaj ću, idemo malo stojku raditi, ne, i onda, ono, sam se tako kak mi kompiću iz kvarta, ono, je Roland Žeželj. Da, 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 Roland, Roni Žeželj. Roni, da, legenda. I s njim sam onako, on me pitao, hoćeš malo da radimo, ono, je rekao, kao, pa ajde, i tako sam otišao s njim malo u Core Gym. I tako smo neke počeli petardirati i na kraju ono, ajmo, hoćemo izaći na prvenstvo Hrvatske, ono, u talijanskom, hoćemo, onda smo izašli tamo u Puli 8-1, to sam pobijedio, ono, jednog borca tamo i onda kao treba repka, ono, pa ćemo na Tajland i takve, nek, pa onda nisam, tamo ne bilo to vrijeme neko, ono, za korona, smo se morali svi neke bubat, ovo, ono, da. Nemam pojma, ja sam to odjebao, nisam rekao, neću to stari, ono, u sebe stavljati, znam, ono, kako... A sjećam se da Forge to tu pričao, da se nisi ti ocijepit kralj, to pa buran. Pa ne, stavamo u gled. Podržavam. Pa ne, podržavam. Da, da. Samo podržavam, evo još jednom. Da, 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 to. Pa ne, ne, gledaj, znaš sve kako to mi gledamo, ako se nisi, onda sigurno si malo i razmislio o tome i onda... Ono, ako imaš nešto u glavi, valjda ćeš i odabrat ispravnu stvar. Jebi ga, nisam stari ni na dva svjetska prvenstva otišao radi toga, ono. Nisam otišao na Tajland i u Abu Dhabi, ne. Da, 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 da. Ali ja to sve, onak, znaš kaj, došao sam od toga da je sve s razlogom, ono, znaš, iako jebi ga, nisam mogao ići, ono, nisam htio kemijat sad u neke, ono, brije. Da, i nisam izašao, nema veze, i to, tamo sam se drilo malo stand-up, tamo sam se još podigao malo, ono, to i eto, ono, vratio se u dvoranu u 9. mjesecu i kaj ćemo, ono, vidim spreman jesam i idemo se rokat, kaj ćemo, ono, formi. A daj mi reci, koliko ti je teško pao poraz protiv Ostanek, jer se radilo o možda najvećem, ajmo reći, rivalstvu, barem na riječima, da. U zadnjih par godina u Hrvatskoj, definitivno. Znači, to je ono što je bilo neko Kroata i Pejić, tako je ovo bilo. Ali znaš kaj ću ti joj reći, iskreno ja to nisam... A, prosto, završi. Ne, ništa. I meč je bio, ono, bolestan. Znači, bolestan je bio meč. Da. Ti ga prebijaš tako da izgleda će lik umrijet. Da. I onda na kraju ovaj, on te ruši, pa ti njega, pa ovak, pa onak i na kraju jebote. A ja gledaj, ne znam kaj bi ti rekao, iskreno što se tiče toga, ono, nekog rivaliteta i to kao da smo mi sad neki... Ja uopće nisam taj lik, ono, da sad, da sam neki imao loše protiv njega i to. To su ljudi hajpali, ono, Dubrava, Trsko, Novi Zagreb, ovo, znaš, ja nikad nisam... Da, najviše ljudi iz hajpa. Da, ljudi, ono, da, kao, sad će biti, ono... Dubrava, Trsko, to je to bilo. Pa ja imam ljudi, znaš, ono, kao, znaš, ono, isto tu dio taj, ono, kaj sad bi ja trebao sad gledati ko je iz Dubrave, ko je, znaš, ono, mi smo ti, svi su tu iz Zagreba, ono, i da nismo, ono, sa cijelim svijetom smo si dobri, ja to tako gledam. I nije ništa, gle, Ostanek, Marko je, onak, respekt je bilan, ono, i naš, ono, neće ti on sad neke hajpat tu neku glupu priču. Da, nije, on pogotovo. Da, i onak, bilo je super, sam kaj sam ja isfurao, ono, kao, ajde, kaj već tako, onda, ono, Warriors, jer su to, ono, kao, bande, ovo, ono, kvartovski i to. I to tak ispalo, ali na kraju, eto, kaj bi ti rekao, to se tak desilo, imao sam nekih prijatnih isto malo stvari, gdje sam bio, ono, rastrojan, htio sam samo ući taj meč i pobijediti kak god, ono, htio sam, ono, ga razvalit, ali tak se ne ulazi u... A vidjelo pa, se to. Tak se ne znači, ulazi ti realno, mislim, svaka čast ostane ku vrhunski dečko i borac, ali da si se držao taktike koje su ti vikali, ti bi ga dobio, realno. Pa gledaj, znam, zato mi nije teško ni palo, jer sam ja sam sebe pobijedio. Ne kažem ja, gledaj, svaka čast njemu, on je odličan borac. Mislim, šta čovjek preživio svaka čast. Ne, preživio je i pobijedio me i naš, ono, svaka čast. Ja to poštujem i cijenim, sve to stoji. Ali onak, sam si preveo to u glavi, znam zakaj sam izgubio, ne? Nije mi to toliko teško palo. Sad da me neko tak zgranatirao, izdominirao, onda bi se zapitao, rekao, niko me nije nikad u životu tak ni tuko ni ništa, onda bi mi malo to ono, poljuljalo, ali ovak... Ma da, to je bilo, lakše, to je tu bilo, nije to nešto tu sad... Pa malo falo da ne prekine naš Saša, ne? Stari, ali svakom čast da nije prekinuo. Je, pa svakom čast viš, pa čovjek je na kraju pobjedio, tako ne možemo niš reći. Ne, ne, ne. To je sport, ali da, taj meč je bio ludilo. I to je jedan od tih meča koja volim.